šta je bilo sad? Ma ništa, mama. Duš, ovo je velika škola. Od toliko dece sigurno se mora naći barem neko tebi sličan. A šta ako se ne nađe? I šta ako ne uspijem da savladam gradivo? Ko zna kakvi su nastavnici ovde? Oni se svi već poznaju i druže, a mene neće ni da primete. I šta ako... A šta ako baš sve prođe super? Sigurna sam da ćeš odlično da se uklopiš. Pametna si, a i lepa. Moje milo dete. Dobro, ali ideš ti sa mnom? Pa zar nisi rekla da tebi niko ne treba? Ma ali ideš ili ne? Dušo, već sam ti rekla da kasnim na posao. Znaš koliko nam je neophodan. Sada sa svim ovim troškovima oko kuće, a i tvoje knjige su preskupe. Ne znam kako ću da izađem na kraj sa tim. U redu, mama. Nemoj da brineš za mene. Biće sve super. Gde je, brate, si vidio ono? Si rekao li kako? Aj, jao, gledaj ovo. Pa odakle si ti takva došla? Kao da si iz kontejnera izašla. Debilku jedan, i znaš ti gde si došla? He, kakva bi kakva. Biti dete je teško. Međutim, koliko je lako biti roditelj. Stavimo se u položaj ove majke. Pored svog ogromnog straha i brige za svoje dete, koje hranimo, gledala kako raste njegove prve parke, prvi samostalni odlaz u kupodilište. Ona mora biti hrabra i ohrabrivati nju, iako je niko ne garantuje da će se snaći u glopi. E, je samo ostalo špatu. Ćao, izvinite, da li znate gde je učionica 603? Nova sam i još uvek nisam dobila raspored. Dobro je ovo. I da znam, ne bih ti rekla. Pogledaj se samo kakva si. Ma Vanja, zar ne vidiš da je ona pogubljena skroz? Otkud ti je ovde? Nisam znala da se ljačnice ide u školu. Pa zato nemam ni da nađu učionicu. Sigurno nikad nije bilo u ovoliko velikoj školi. Ali čas je već odavno počeo. Kasnim. I to prvi dan. Razumno će svašta da pomisli na mene. Rekla sam ti već jedno. Pronađi drugu budalu. Ostavi nas na miru. Jo, šta da radim sad? Jel ti treba pomoć? Da, nova sam. Tražim učionicu. Tako da... Jo, pa ti si nova učenica. Razredna nam je rekla da dolaziš. Kakva je? Razredna? Da. Razredna, pa to je divna žena. Uvek pomaže svima oko svega, ali... Ja sam njoj ipak već omiljena, znaš? Zna mene, a i moje roditelje. Čak mi je pomagala i oko nekih testova. Stvarno? Da. Ali ne voli baš svakog, znaš? Zapravo dosta njih. A je li teško ovde? Mislim na profesora i na gradiva. Nikad nisam bila u velikoj školi sa ovoliko dece. Pa nije teško. Svaki profesor ima neku svoju dobru i lošu stranu. Ali ne brini, pomoći ću ti ja. Sviđa mi se tvoj ranac. Prelep je. Hvala ti. I da, nisi mi rekla kako se zoveš. Ksenija. Ja sam Staša. A odakle si? Pa jedno selo nedaleko od grada. Pre sam tamo išla u školu, ali moja mama je našla posao ovde, tako da smo morali da se preselimo. Nedostaje mi moj stari dom. Tamo je sve bilo lakše. Uf, to je teško. Tamo sam bila slobodna i svoja, a ovde se od početka osjećam loše i neprihvaćeno. Pomoći ću ti ja, imaš mene sad. Nadam se. Pronađi me, pronađi se, dok ima de. Ne želim da se to...
jedno se čuo, tamo Trajković predaje engleski. Da, da, ja kod njega idem neki vesni časove. Da mi on nije objasnio prezno treba i dan da ga ne bi prezumio. Kažu da nije mnogo strogo i ja sam čuo da odlično objašnjiva. Mada i razredno nije loš. Čuti, čuti, evo je. Vidite svi ovu dojčicu, ona ide kao slepi prvi. Svi se međusobno poznaju, a ona je tu sama. Ne znam kako je majka mislila sa onoj uklopi. Svi deluju toliko odbojno, zatvoreno. Dobar dan, deco. Ja sam Maja Nikolić, vaša nova razredna, a ujedno i vaša nova profesorka srpskog jezika. O, Staša, kako ti je mama? Znaš li ti da je ona bila jedna od mojih učenika? Pa dobro je, profesorka. Baš mi je sinoć pričala o vama. Kaže da se vaši časovi nikada ne zaboravljaju. Da, da, tvoja mama je bila jedna od mojih najboljih učenica. Neverovatno je koliko ličite. To mi svi kažu. Pričaju i kako sam pametna na nju. A ljubav prema srpskom jeziku mi je od malena prenela. Nećete imati briga sa mnom. Ne sumnjam, Staša. Jedva čekam da krenemo sa časovima. S ovakvim učenicama je zadovoljstvo raditi. Pogledajte, ljudi, u današnji večeras. Danas deca uspešnih roditelja kao da su rođeni sa diplomom srednje škole. Do treće godine oni imaju završene osnovne studije, a do šeste do njihovi drugari jedu pesak. Oni kao da su zaposleni. Cijenje je njima jednaka, ja mislim i bolja. Što bi je razredna primetila? Pametni deca se iz očiju vidi inteligencija. Hajde, Mihajlo, sej dole. Evo ovako, danas imamo grupni rad. Podelit ću vas u grupe po četvoro. Svaka grupa će dobiti po zadatak, a učenik koji završi zadatak, tačno, pre svih, dobit će peticu. Prva grupa ste vas četvoro, druga grupa ste vas troje i ti, Sofija, sa njima. Treća grupa su Marko, Stefan, i vas dvoje, ne mogu da se setim imena kako veše, ma svakako nema veze. Četvrta grupa ste vi, peta grupa su Lara, Nikola, Mihajlo i nova profesorka. A da, pa jel, ti si dete ona žena što čisti ulicu ovde po gradu, jel da? Da, to je moja mama. Rekli su mi da je njeno dete u ovom odljenju. Nisam znala da si to baš ti. Mislim, to je zaista jedan težak i nezahvalan posao. Mora da vam je teško. U redu, znači, rekli smo peta grupa su Lara, Nikola, Nova i ti, nova devojčice, što sediš tamo u ćošku. Mislite na mene? Da, ti. Zovem se Ksenija. E, dobro, to je to, možete da krenete. Mislim da je bolje da krenete da radite. Izvodit ću nas na tablu. Jo, Nikola, molim te, kaže Ksenija da mnogo smara. Ksenija, molim te, okupaj se pa nam se onda opu. Uzet ću Ksenija svesno. I onako glupačama i seljančicama kao ona. To nije potrebno. Nastavnice, evo ja sam uradila zadatak. Bravo, Lara. Jedina si u generaciji uspela tačno da urešava ovaj zadatak. Nije ni čudo što te i ostali profesori toliko hvale. Dobila si peticu. Hvala vam, profesorka. Vidiš, ipak nisi toliko pametna kao što misliš. Da, ali to je moja sveska. Profesorka to nije znala. Sad je moja. Ljudi, hoćete da si igramo ovdje? Ajde, ajde! Može se nama, ajde. Hoćeš? Gađa Kseniju! Ali Laro! Gađa je! Jesi luda, gde ćeš? Ali pala je. Pa neka je! Ako hoćeš da nastaviš, da se družiš sa nama, ostaćeš sama. A sa njom više nikada ni reći nećeš da progovoriš. Jel ti jasno? Vidi samo ovu decu šta je. Da li da preduzim još? Ma neka, neka reši sam. Kako su deca surova? Su ljudi surovi? Svet je surovi. Ovo je bezobrazno.
nevaspitanje i zopačenje. I sad, koga da krivimo? Koga da tučemo? Decu? Roditelje? Ili možda profesore? Koga? Pogledajte šta mi je mama juče kupila. Zar mi su predobre? Baš idu z mene. Laro, prelepe su. Naravno da idu s tebi, a svi znamo koliko su skupe. Hvala. Mama i ja sam ih juče kupila. Bila smo zajedno u tržnog centra, imam ih još i u različitim bojama. Rekla mi je da ćemo na leto ići i na more, ali mi nije rekla gde. Kaže da je to iznenađenje. Mislim, samo znam da je rezervisala kuću na moru. Meni je tata juče kupio nov kompjuter. Puno je bolje od onog mog starog koji je već krenuo da se raspadne nakon par meseci. Mislim da sam ceo dan igrao igrice na njemu. Možda dođeš kod mene neki dan, a i vi ostali. Znamo li se vole, bit ćemo može. A jao, evo je ova. Pa pogledajte samo što je obudno. Kao da je iz kontejnera izašla. A tek patike, sačuvaj Bože, jel ih je na putu našla. Užas! Video sam njenu majku juče kada sam prolazio u ulicu pored neke radnje. Gledala je neku polnu i staru odeću. Verovatno je neka baba u tome umrla. Meni mama nikad ne bi dozvala da nosim takvu odeću. Ona kaže da su takve radnje samo za seljake i siroti. Mislim, ne bih mogla da obučem bilo šta odatle. A čak i ne moram. Pa našoj drugarici Ksenije se najbolje uklapa tu. Njoj nešto malo nikako ne bi mogla lepo ni da stoji. Marta je danas nalazi sreću, zar ne? Gde nesla ljubavnost, topla reč i osmeh. Deca društvo danas pronalaze, gledajući vrednost onoga što su obukli, a ni malo gledajući vrednost prave i iskrene ličnosti. E, ćao, Ksenija. Ćao. Čula sam šta se sve desilo. Mnogo mi je žao, Ksenija. Ne znam zašto se ponašaju tako prema tebi. Pokušala sam da ih odgovorim od svega, ali nisam uspela. A i nemoj da ih shvataš ozbiljno. Oni uvek nađu neku žrtvu. Ostavit će te na miru, veruj. Čim im dosadiš? Dobro, a kada će to da bude? Šta kada? Pa kada ću više da im dosadim? Kada će da prestanu uvrede, ponižavanje mene i moje majke? Kada će sve to da se završi? Staša, znam da nisi kao oni, ali ponašaš se drugačije kada si sa njima. Nagovaraj me na sve. Izvini za sve što sam uradila, ali nekada sam i ja bila na tvojom mestu. Prošle godine su i mene vređali, udarali, odbacivali. Sve se promenilo samo od kad sam krenula da ih slušam. Radila bih njihove domaće zadatke, testove, prezentacije, sve, samo da bi me prihvatili. Mamu sam molila da pronađe još jedan posao kako bi mi kupila odeću zbog koje mi se ne bi sme. Sada smo mi prihvatili. Ja to ne želim. Ne mogu više da ih podnesem. Dosta sam ih trpela. Samo nek prestanu više. A sve je postalo drugačije od kod moj... Sve je postalo drugačije od kod mog oca, nema. Pre sve bilo mnogo lakše. Imali smo porodicu kao i snova. A i mama je bila srećenija. Pomoći ću ti, nemoj da brineš. Čekaj, moram još da ti kažem. Pobogu, Staša, dođi ovo i pomeri se od nje. Još je zagrlila. Moram da idem, Ksenija. Užas. Pričat ćemo kasno. Debelko, jedna bolesna. Šta radiš to? Sve vreme pokušavaš da se družiš sa njom, ali si normalna, ali si retardirana. Ne znam šta da ti kažem više. Pa nije u redu sa tobom. Ajde, sad imam domaći iz engleskog i treba da mi odradiš. Ajde, brže. Ajde. Brže. Ne razmišljaju o tome kako sam i kako se osjećam.
i Saša, koja je jedina bila na mojoj strani i nju su odveli sa sobom. Obećala da će da mi pomogu. Rekla je da će sve biti lako, da će se uklopiti, da ne brinu. Sećam se svega što mi je rekla i bila je jedina nada za mene. Sada nije ni htjela da me sasluša. I sama je rekla da zna kako mi je, da je bila na mom mestu i onda je otišla sa njima, a mene ostavila sama. Ne mogu sama, treba mi pomoć. Možda oni stvarno toliko ucenjuju. Možda oni i dalje njihova žrtva, a da to niko ne zna. Ne mogu više da je pravim problema. Jao, šta ako me ne razume? Šta ako mi se bude smela? Možda će da kažu kako sam upreveličavan stvari i da to nije toliko strašno kao što se čini. Ma, ne. Neću. Poslaću. Ovo je bila super ideja. Baš mi je zabavno sa vama. Ajde, ti se ne redi. I mene je baš zabavno sa vama. Staša, ajde, požuri. Sigurno je moj telefon. Nisam rekla mami da sam sa vama. Sigurno se zabrinu. Pomogu, Staša, šta više čitaš? Ajde, čekaj samo malo. Tvoj red, ajde. Ajde bre više, Staša. Nikola, vrati mi telefon. I jao, ljudi, pa da li je moguće? Imaj belove debelke čenije. A još se i dopisuju. Još se i dopisuju. Dajde, dajde. Naravno da hoću. A ti se pomeri onda kod mene. I onako si nas izbala. Staša, izvini što ti pišem poruku. Znam da si kod Nikole, ali danas nisam stigla da ti kažem sve. Htela sam da ti kažem da sam mnogo loše. Ne mogu više da podnesem sve što mi rade. Ponižavaju me na svakom koraku. Otimaju mi zadatke i prihvataju zasluge za njih. Moju mamu nazivaju bednom i jadnom. A ja sam svesna kroz sve što ona prolazi, kako bi nam priuštila i ovo malo što imamo. Ne mogu da gledam nju umornu svako večer kako dolazi sa posla. Počela je da se žali nekim bolom. Govori mi kako treba da ode do lekara, ali ona ne želi. Trudi se da meni sve obezbedi. Ne sjećam se posljednji put kada smo bile zajedno i smijale se. Mnogo je zauzeta. Nedostaje mi to vrijeme sa njom. Nedostaje mi moj stari dom, moje društvo i nedostaje mi moja mama. I nedostaje mi tata! Tata! Staša, ne znam koliko mogu sve više da izdržim. Molim ti mi pomozi. Nikola, vrati mi telefon, molim. A ne, ne, ovo će doći na mene. Pošalji nešto, pošalji nešto. Ali sada pokušamo da nas uništiš. Pošalji. A sada će mene u lijepu poruku da pošaljimo. Sada ćeš ti da vidiš. Ne, ne, molim te. Da, ha, ha, pa ti se u... Da, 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 pošalji. Odreši ko mi je. Tako, sada kada se dobiš sa broj, može da... Bravo, bravo. Znaš, ova Ksenija mi deluje toliko odbojno, neke stvari preuveličava, a mislim da neke čak i izmišlja. Uopšte nije dostojna ove škole. Da, slažem se. Ona je ipak dete sa sela i dosta je nižeg staleža, odnosno decu iz naše škole. Mislim da ona zaista ne pripada ovde. Dobar dan, razredna. Da li ne problem da popričamo? Nije, Ksenija, kaže. Jel možemo nas sama? Ja sam ovde da pomognem, slobodno reci o čemu se radi. Pa dobro, onda ovako. Otkad sam se upisala ovde, ostala deca me izbjegavaju. I to ne bi bio problem da nisu krenuli fizički, a i verbalno da me zlostavljaju. Mnogo puta čujem uvrede iza svojih leđa, šire tračeve o meni, a ja pritom njima ništa nisam uradila. Čak mislim da se sasvim lepo ponašam prema njima. To je preraslo nasilje, čak i kada sam kod kuće.
dobijem razne poruke, od pretnji i uvreda, pa čak kažu da treba da se ubijem. Stvarno se osjećam loše. Jednostavno više nemam volje ni da dolazim u školu, a ocene su mi drastične pale. Dobro, Mila, a ko su drugari o kojima pričaš? Pa, uglavnom su to Lara, Staša, Nikola. Da, čak i Staša. Da vidite samo poruku koju mi je poslala. Nemoguće, to su sve divna deca. Stašinoj mami sam lično ja predavala. To su sve deca iz funkcionalnih i uglednih porodica. To su sve dobri đaci. Da, slažem se. Stašina mama je moja koleginica i prosto ne mogu da poverujem. Znaš, Mila, moj sin je imao sličnu situaciju. Decu ga isto tako malo zdirkivala, a zvali su ga Štreber, zamisli. Ali veruj mi, to sa vremenom prođe. Ne treba da se obaziraš na to. Apsolutno se slažem. A i Ksenija, zar ti ne želiš da upišeš vojnu školu? Ovo treba da to jača, Mila. U redu. Hvala vam. Dobar dan, ja sam došla po svoje dete. Da li je sve u redu? Da, da, sve je u redu. Samo smo malo razgovarale, to je sve. E, u redu, idemo, Mila. Pa šta je bilo sad? Mama, molim te, jel možemo da popričamo na brzinu? Naravno, šta se desilo? Maltretiraju me u školi, mama. Od početka. Maltretiraju? Kako? Pa vređaju me zbog moje odeće, a govore kako si ti jadniš mnogo ružnih stvari. Pa čak su mi rekli da treba da se ubijem. Jo, Ksenija, pa vi ste samo deca, to su normalne stvari. I mene su tako u tvojim godinama malo zadirkivali, onda su prestali. Da, ali mama... Ksenija, već sam ti rekla da moram da žurim na posao. Jedan posao se već završio, a drugi počinje. Ne znam još koliko ću moći ovako da izdržim. Sve je bilo mnogo lakše kada je tvoj tata bio sa nama. Debilko! Okupaj se više pobogu. Alo, ružna si. Da imaš oči da vidiš na šta ličiš? Smršaj malo, bre! Ubi se! I za to si nesposobna. Ksenije, kada je sledeći pokušaj da znam da kupim kopnice? Smrdiš! I patike nisi umela da nađeš. Jeste čuli da ni oca nema? I sama si rekla da toliko dece mora da se nađe, pa neko
mene slično. Tako da samo ja ne mogu da nađem baš nikog sličnog sebi. Možda stvarno nisam iz ovog sveta. I zato ću pišem ovo. Pišem ti, kada za pola sata budeš baš da se poslala i vidiš mene zauvek uspavano. Znaš i razno tome. Volim te, nemoj da plačeš. Da volim se nisi, da mi nisi ne voliš. Volim te. Vreme za aplauz. Iako je ova priča završena. Virusi, ne preživu ključala i vodi, ko stoji iznad vatre. Tako će i ono loše nestati, jer je oterano istinskom nadom. Bez obzira da li se čini kao da je sve nestalo, nastavite. Znam da ćete uspeti. Ne pitajte kako. Ako to nije predodređeno, predodredit ću. Ili ako nije suđeno, ja ću to da uradim. Ako stignem do granice, pretrataću je. Ako nađem na kraju, stvorit ću od njega početak. Malo toga, oko stvarno vidi. Srcem ćete videti mnogo više. I kada vas gađaju kamenjem, guraju stranu, vuku nazad, vi nastavite. Slijedite svoj cilj. Polako koračajte i strpite svaku nedaću i uspeh je nemir. Onda ćete se osvrnuti, pogledati sve vernike koji dalje stoje na istom mestu i rade to isto drugima. Ovog puta vas će veličati, govoreći da su oni zaslužni za vaš uspeh. Oprostite i sažalite. Neka nisu pomogli, niste uspeli, a oni su ostali iza vas. Ne zaboravimo da nasilje ne živi samo, da je nesposobno živeti samo. Ono je intimno povezano s laži. Nasilje nalazi svoje jedino utočište u laži, a laž svoju jedinu podršku u nasilju. Svaki čovek koji je izabrao nasilje kao sredstvo, neupitno mora izabrati laž kao pravilo. Naša prva odgovornost usled nasilja je da ga sprečimo da nas uništi. Ono je zadnja opcija i utočište neodgovornima. A kada ne činimo ništa kao odgovor na nepravdu, ponekad je najnasilnije što možemo učiniti. Nikad više da ne bude nasilja,
nikad više rata, nikad više terorizma. Neka u ime Božije svaka religija donese zemlju, pravdu i mir, oprost i život. Neka umetnost, nauka, svaka poruka, svaka reč bude ništa drugo do ljubav. Sanje i Andrea pisali su scenario za predstavu. Pisali su da bi živeli. Pisanje spašava od ogorčenosti, ljutnje, razočarenja i neugodnosti od nasilja. Olakšalo im je samo to što nikada nikome neće trebati argument protiv upotrebe nasilja. Uvek je potreban argument za njegovu upotrebu. Oko za oko. I celi svet bi bio slep. Govorio je Mahatma Gandhi. Svet je ogrezao u nasilju. Moramo pronaći drugi put. Put koji će lično u nama probuditi mir. Svetu je i onako teško ugoditi. Put pravednika je put tišine i mira. Tu ćemo se svi sresti, svi koji trebamo. Neka sve hrabrosti budu skrene, isto kao i najveći strah. Plačite! Onaj ko ne plače, taj ne vidi. Suprotstavite se ne nasiljem. Mir je stavljen na probu onoga trena kada vam se neko suprotstavi silom. Ne nasilje ne znači pokoriti se volji onoga koji ti nanosi zlo, već znači odmeriti se celom svojom dušom, sa voljom tiranina. Nasilje je možda svojstveno čovekovoj prirodi, ali je svojstvena i njegova suprotnost, ljubav. Sledeći stadijum u razvoju čovečanstva, korak za koji se pripremamo, biće vođen silom te ljubavi. Pokušavam nekad uzalud da pronađem smisl. Sve izgleda zbrkano, nelogično i slučajno. Čovek iz dana u dan iskušavan, stavljen na vagu i meren. Ja sebe samog stalno merim, da vidim. Jesam li išto otežao životnim iskustvom? Sam li bar malo skladniji, mudri, životno zreli? Pitam se iznova svakoga dana, a verujem da će mi život pružati odgovore u koraku sa iskustvom. Mogu da ti odgovorim na tu dilemu. Svaka individualnost je vezana za bol. Čovek je postao individualist onda kada je uspio da se zagleta duboko u sebe i kaže: postojim, dakle patim. Patnja je patos, polazište i usud, ali još nešto, morate otkriti sami. Sve u svemu, izgleda da je istorija učiteljica života, jer se ratovi, revolucije, građanski ratovi, nasilje, mržnja, teror nastavljaju sa pojačanom žestinom u toku stoljeća od prvih poznatih ratova u ranoj istoriji čovečanstva. Čini li se i tebi tako, prijatelju? Pa, zaključak nije utešan, ali odlučno odbijem zaključka da su ljudski život na zemlji i njegova istorija apsurd i izgubljeni slučaj. Da vas pitam nešto. Ko vodi istoriju? Neki kažu da je to Božja promisao. Drugi heroji u istoriji. Treći tvrde da je to narod ili neki tamo izgubljen slučaj. Svako od nas kome je stalo do mišljenja i odgovornosti treba bar da pokuša da odgovori na ovo pitanje. Budući da desetinama hiljada godina prisluškujem govor duše koji se kao kuka vetra prenosi iz knjige u knjigu, iz mesta u mesto, reći ću da moj dodir liči na dodir anđela. Ja sam tajna koju ćete otkriti ako slušate tišine. Neki drevni mudrac je rekao: kada nešto želiš u životu, najpre moraš razmisliti hladnim razumom, a zatim toplim srcem prihvatiti, a onda čistim rukama izvršiti. Ovo ne važi za nasilnika. Strpljenje, a ni razum, nisu njemu vrline. Istina je da svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da izdržiš se. Vremenom ćeš te navići na rasti. Naučit ćeš da se sećaš, a sećanje isto kao i susret. I pomalo ćeš navići da voliš mnoga bića uspomeni,
kao što deo sebe daješ drugima, tako će oni davati najbolje od sebe. Na kraju ćeš vidjeti da si ti, pomalo svi koji si nekad vala. Jedno ćeš morati da daš sve i da te ne boli. Naučit ćeš da sanjaš, da lečiš dodirom, da zadeš mali da bi ublažila veliki bol. Istina je da svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da prebrodiš trenutak. Jer trenutak je i duži, i teži, i strašniji, i od vremena, i od večnosti. Na koncu svi u staza, stoji šutnja i mir sa svime. Široki mir sa bolom, sa ljudima, sa životom, sa samim sobom. U meni tišina, nadamnom podne bez ruba, uokolo prizori zemlje, u dobroj poplavi sunce. Zar se na tako malo sav život sveo? Je li to starost, preživelost, umor ili posljednja, vrhovna mudrost? Ne znam. Osjećam samo da nema stvarnijeg dobra od toga. Mir sa radošću, sa bolom i preplavljeno suncem. Bezbroj puta, doći će trenutak kada će se sve srušiti pred tobom. A misli koje putuju tvojim moždanim kodovima izgubit će svoj sjaj i sve će se pretvoriti u mrak. Jednostavno je tako. Život je ispunjen krajevima, nepredvidivim promjenama i nepodnošljivim bolovima. Ali druga istina o kraju je da ne dolazi bez početka. Svaki put kada se tvoj život srušio, počeo je drugi i tako iznova. Zato ću te pogledati i reći ću. Verujem da se tvoj život ruši. I srušit će se još mnogo puta. Sunce će na kraju izaći, rasuće se po tvojoj sobi i ti ćeš upiti njegovu toplotu. Možda ćeš jednog dana shvatiti da je tvoj istinski život počeo baš u tom trenutku.